Dragi poštovani domaćine, dragi predsednici i gradonačelnici, 38 dakle, jedinice lokalnih samouprava danas su ovde sa nama, poštovani mediji, za nas je ovo osmi put da se sastajemo u prethodnih godinu dana, da raspisujemo javne pozive u želji da pomognemo domaćinstvima, ali da pomognemo jedinicama lokalnih samouprava da podignu energetsku efikasnost kako u svojim javnim objektima i naravno domaćinstva u svojim kućama, zgradama, stanovima. I jako smo ponosni svi mi iz Ministarstva rudarstva i energetike, zato što kada smo počinjali ovaj projekat pre godinu dana, delovalo je dosta stidljivo, bilo je puno kritika, bilo je puno neverice, da li to uopšte može da se uradi, da li će država stvarno da daje 50% subvencija, da li ćemo stvarno pomoći da ljudi stavljaju solarne panele na svoje krovove, da li ćemo zaista pomoći da ljudi zamene kotlove, da zamene vrata, da zamene prozore i tako dalje. Ali se ispostavilo da smo u tome i tekako uspeli. Ne postoji grad ili opština na teritoriji Republike Srbije koja za prethodnih godina u nekom od ovih 8 javnih poziva nije učestvovala. Ne postoji, ja pretpostavljam, domaćinstvo danas u Srbiji koji ne zna da Vlada Republike Srbije zajedno sa gradovima i opštinama učestvuje u tom procesu zamene prozora, vrata, izolacije, kotlova, stavljanja solarnih panela i to sa 50% od ukupnog računa. Sa druge strane, u ovom trenutku, dakle, energetske krize, ozbiljnih problema, čestih najava svega toga što može da se dešava u toku ove zime, ne zato što Srbija nešto nije uradila, nego zbog toga što postoje situacije i faktori koji ne zavise od Srbije, mi slobodno možemo da kažemo da utičemo i učestvujemo i trudimo se da odgovorno trošimo energiju baš kroz ovakve vrste programa. 25.000 domaćinstava je u ovom procesu za poslednjih godinu dana učestvovalo ili učestvuje, dakle, u projektu podizanja energetske efikasnosti. Preko 2,7 milijardi dinara je država, odnosno ministarstvo, Vlada Republike Srbije zajedno sa jedinicama lokalne samouprave izdvojila da bismo mogli da ovaj projekat podignemo nekako na noge i da počnemo da se ovim ozbiljno bavimo. Jednako je važno da izgradimo put, jednako je važno da izgradimo elektranu, ali isto tako je jednako važno da svi shvatimo da moramo odgovornije da koristimo energiju, da smo svesni kao država da ljudi to ne mogu da urade sami sa svojim budžetima i zato zajedno, dakle, radimo na tome. Država, jedinice lokalnih samouprava koje su zaista vrlo odgovorne u ovom procesu i sama domaćinstva, odnosno javne ustanove. Podatak kaže da Srbija koristi 4 puta više energije da bi proizvela jednu jedinicu bruto društvenog proizvoda u odnosu na sve države Evropske unije. 4 puta više energije bacimo da bismo proizveli bilo koji kilogram ili tonu neke robe, proizvode ili izvršili određenu uslugu. Domaćinstva 2 puta više troše energije po metru kvadratnom u svom stanu nego bilo koje domaćinstvo u zemljama Evropske unije. I to je bio razlog zašto smo želeli da pokrenemo ovaj projekat i zašto smo želeli da uštedimo energiju, da ljudima pomognemo da njihovi računi budu niži za toplotnu energiju i struju, zato što sada već računi za toplotnu energiju pokazuju, dakle, u onim nekim gradovima gde smo to radili prošle godine, niže račune između 20 i 35%. Da pomognemo onima koji stave solarne panele, dakle, da mogu da proizvedu električnu energiju, da mogu da troše onu električnu energiju koju su proizveli i takođe da imaju niže račune za električnu energiju. Ali da pomognemo svima nama kao državi da sačuvamo životnu sredinu ili da je više čuvamo nego ranije i da manje trošimo energije koja je toliko dragocena i plemenita. Mi ćemo nastaviti na svaka 2 ili 3 meseca da raspisujemo javne pozive. Mi ćemo nastaviti da podižemo nivo subvencija u onim jedinicama lokalnih samouprava koje zaista imaju siromašne budžete i ne mogu prosto da učestvuju u onom iznosu sa kojim bi želeli, a sa druge strane imaju veliku potražnju, odnosno potrebu domaćinstava da se tu pojave. Dakle, neće biti 50%, u nekim jedinicama lokalnih samouprava biće 70% subvencija. Nastavit ćemo jer naše procene kažu da naredne 3 godine Srbija može, bar nekih 45% domaćinstava, može da učestvuje u ovom projektu i da na taj način država smanji potrošnju svoje energije bar na 1 put više u odnosu na zemlje Evropske unije. Danas smo to 2 puta više. Prema tome, hvala svima.
pre svega jedinicama lokalnih samouprava koje su zaista od početka, budući da je ovaj projekat jako kompleksan i ne sme nigde da bude greške, ne sme nigde da bude problema jer se svi nalazimo u jednom lancu, u jednom krugu. Dakle, svi ovi ljudi koji stoje iza mene i svi oni koji su učestvovali u prethodnim javnim pozivima su odgovorni i sve što su uradili do sada zaista moram da se zahvalim i da kažem hvala što ste u ovome učestvovali, sve što ste uradili, uradili ste dobro za svoje građane, svojih gradova. Hvala.